Odrastao sa ocem alkoholičarem koji ga je fizički zlostavljao. 90. godina kao dečak bio je prepušten sam sebi i beogradskom asfaltu. Sa 13 godina je upoznao majku za koju je mislio da je mrtva. Na ulici je dobio nadimak Atila i počeo je da se upušta u sve ozbiljniji kriminal. Krađe, iznude, razbojništva. Kako sam priznaje, od 317 članova Krivičnog zakona Republike Srbije koji se bave opisom krivičnih dela i sankcija, on je prekršio 122. Svojevremeno proglašen najinteligentnijim srpskim osuđenikom sa količnikom inteligencije 147, proveo je iza rešetaka 13 godina, tokom kojih mu se rodilo troje dece, a po izlasku iz zatvora i četvrto. Danas je muž, otac, književnik i borac za prava bivših osuđenika i za bilo kakve uslove njihove resocijalizacije. Poštovani gledaoci, moj večerašnji gost je Đorđe Vasiljević. Đorđe, kako je centralni zatvor ili bilo koji drugi zatvor u kome ste boravili tretirao ljude koji su bili silovatelji i pedofili? Da li možete da zamislite najgoru vrstu mučenja koju možete da priuštite drugom ljudskom biću? E, ovo je 30% gore od toga. Znači, to je jednostavno, ljudima, prvo morate shvatiti, imate ekipu koja takođe nije normalna i oni su to zato što su zločinci, samo nisu grozni zločinci. Znači, imate narkodilera koji truje tuđu decu, to je samo po sebi grozno, ali nije nikoga iskasapio, nije nikog silovo i tako dalje, nije, ne daj Bože, spavao s tim od nekog od te dece, a i ne prodaje. U zatvoru postoje dela i nedela. Iako su to po nekom vašem zakonu. Ako je po tom zatvorskom. Znači, časna dela i nedela. Nedela su ova grozna, jel, protiprirodna, blud i tako dalje. Da su časna zatvorska dela? No, ubistvo u kriminalu, pljačka banke, i tako dalje, i tako dalje. Pogotovo, ako bi moglo neko ubistvo u nekoj tuči, da je ovih bilo više, a ove što je došao robio, bilo ih je manje, recimo, i tako slične stvari tome. Znači, on je držao do sebe, on je branio i tako dalje. Sa druge strane, svi ti zločinci, kojima sam pripadao i ja, imaju majke, sestre, decu, žene. Žene nemaju dugo, ali u principu u istrazi svi još imaju to sve. Tek po neki ostaje bez devojke, ali istrage nisu planirane da traju ko sada. Ove što traju, mada sam ja i tada u istrazi bio 4 godine. Sve mene u to vreme, samo Radomir Marković je bio duže. Bivši načelnik državne bezbednosti za vreme Mira Markovića. On je u to vreme jedini bio duže nego ja. I negde ti ljudi imaju već crnilo u sebi. Sad, oni popravljaju sebe time što muče ovoga. Oni su iznad njega i bolji od njega. Jer oni, Bože moj, nikad ne bi uradili to što je uradio on. Sad nema veze što su uradili gomilu drugog zla, ali ne bi uradili to. A dosadno im je. Nema televizije, nema radija. Vidite, to je vreme kad odrasle muškarce koji su zatvoreni u jednoj sobi, ako nađu erotske novine, biju dok ne priznaju čije su erotske novine. Što je totalno suludo u principu. Nema razloga da ih biju. Biju ih zato što ih treba tući, a ne zato što je to nešto bitno. To je vreme u kome nemate dušek jer su ovako tanki, ali ako stavite karton od kutije paketa i oni nađu, biju vas. To je vreme u kome krijete flaše s kojima trenirate, od kojih pravite tegove, ali je trening zabranjen. Biju vas. Ja sam 2004. godine dobio batine, nisam teo se obrijem kad mi je umro deda. Želeli ste po pravoslavnim običajima da nosite bradu 40 dana. Zašto vam to nije bilo dozvoljeno? Pa zato što stražar koji je u tom trenutku bio na samicama je došao do zaključka da zatvor, pes ne poznaje religiju i ostalo. Čovek je zatvoren da odsluži kaznu sa zabranom kretanja. Ne da mu bude hladno, da mu bude vrućina, da nema lekove, a bolestan je, da je gladan, da ne može da zagreje vodu, da se okupa, pa mora ladnom i umire. Vidite, zašto su kazne od 40 godina nesvrsishodne? Prvo, svi posle 15 i 20 godina u svojoj glavi postaju nevini ako još imaju iole mozga, a neretko i lude na način da ne znaju za bolje. Znači, hranite ih džabe. Oni više ni ne znaju zašto su tamo, niti ih to zanima. Drugo, to je već smrtna kazna samo po sebi. Vidjet ćete vremenom da ovo što ja pričam je sasvim realno. Ne postoji čovek koji je došao preko 35 godina u zatvor, dobio 40 i da će izaći živ.
loša hrana, loša medicinska nega, nepostojeća maltene, loši uslovi i na kraju krajeva straža se poistovećuje u jednom trenutku sa jednom stvari i kažu pa šta ako umire i treba da umre, zašto je napravio nomad? Iako im nije posao da ga puste da umre. Đorđe, kako ste i sa kim planirali bekstvo iz centralnog zatvora? Vas su negde okarakterisali kao organizatora, tačnije. Drugi su došli da od vas, kao visoko inteligentnog čoveka, zatraže pomoć da osmislite ceo precizan plan. A to vam nije bio prvi plan koji ste osmišljavali. Vi ste, kako mogu da shvatim iz knjige, za sve u svom životu imali precizan plan. Pa ako nešto krene po zlu, to su okolnosti na koje ne možete da utičete. Ja sam se trudio da planiram stvari zato što sam negde davno pročitao da je plan pola završenog posla. Danas to isto radim, samo se bavim drugim stvarima. Živim normalno po zakonima društva i trudim se da isplaniram budućnost svoje dece na način da njima bude prihvatljiva, da ja budem zadovoljan jer prosperiraju. Dakle, to je bilo vreme u kome moji sapatnici, koji su sa mnom, jednog čeka jako duga kazna, drugi ne voli da je u zatvoru kao i ja, u principu, i mi imamo mogućnost i da ja jesam smislio kako da unesemo oružje i eksploziju u centralni zatvor, da dignemo zid u vazduh. I mi smo sve to završili, naravno zatajio je ljudski faktor. Čoveka koji je donao pištolj je već prošao sa tim pištoljem u sobu. I onda pred samom sobom se uplašio svega toga i rekao je imam oružje kod sebe. Šta je strašno u tom trenutku? Nikog, pa ni upravnika zatvora. U stvari, prvo je uhapšen taj momak sa pištoljem, uhvaćen, da kažemo. Priznao da ga ima. Ne zanima ko dono, ko smislio, ko ovo, ko ono. Zanima ga samo da nije za legiju. To je bilo prvo pitanje. Oni su, apropo priče, da li oko legije tad postoje mit. Oni su se tad, oni su straža, on je sam zaključan u sobi za šest rešetki i tako dalje. Njihovo prvo pitanje je da li je pištolj za legiju. Kad su dobili odgovor da nije, laknuli im. A to što je moglo da pogine šest stražara, nema nikakve veze, ali da nije za legiju. Onda kasnije, eksploziv je nađen, pošto je plan odložen iz raznoraznih razloga, eksploziv je nađen tako što su gospoda u toj rupi pokušavali jednim drugima dodaju neka narkotička sredstva, pa su napipali bombu, izneli i kad su shvatili šta imaju u rukama, predali su je straži šta da rade s njom. Gde, sećam se naslovu u novinama koji je govorio klan Amerika krsti Stanišić u poslobombu. Da. I sad zove upravnik mene na razgovor. Ja dolazim pritom, rekao mi čovjek dve nedelje pre toga. Vasiljeviću, nemo da mi ubijete nekog stražara, lično ću se postarati da nikad ne izađete iz zatvora. Od reči do reči, vrlo pošteno. Kakvim ste odnosima bili sa ostalim čuvarima zatvora? Čak vam je jedan od njih prišao i rekao... Jeste, Vasiljeviću, molim te, ako želite da pravite neki haos, javi mi na vreme da tog dana ne dođem na posao. Tako je, ja neću da vas namestim. Zato što čovjek ne želi da ima problema posla. Ali on je znao da planirate nešto. Je znao, ali šta da uradi? Da rizikuje sebi... Jedan čovjek ne može da spreči organizovanu grupu u okviru centralnog zatvora da... Naravno da ne može. Prokrijučari oružje, da napravi plan. To treba da radi sistem. Da li represijom na gore ili popravkom na bolje, uvek to treba da radi sistem. Kako ste tretirali ljude koji su u centralnom zatvoru završili zbog privrednog kriminala ili, kako ste vi u knjizi rekli, pljačke državne kase? Pa, u većini slučaja ti ljudi su bili jako korisni. Gledali smo da ih se dograbimo, ako je moguće. Sad prolazi vreme, vi pokušavate da ne budete na teretu porodici, rasipa se život. Ljudi ne vole da su gladni. A u zatvorima su gladni i u istrazi i u zatvoru, sem u KPZ bolnici, nju bi mogli komotno da izdvojimo iz te priče, iznad centralnog zatvora, treći i četvrti sprat, ljudi nisu gladni. Ljudi imaju potrebu za cigaretom, pogotovo noću. Ljudi imaju potrebu za kafom. To je platežno sredstvo u zatvoru, cigareta i kafa. I gledaju kako da dođu do toga. Pritom, zakon kaže da bi osuđenici i pritvornici trebali da budu oslobođeni poreza. Poslednji put, čega se sećam pred izlazak sa kazne, je bio sledeći. Kantine su inače skuplje, umesto budu jeftinije, skuplje su u zatvorima. Gde top Nes kafe napolju koštao 540 dinara, na kantini 630. Nije stvar, i neko ko sad ovo gleda će reći, pa i treba da košta 6.000 da ne možete da dođete do njega. Ali taj neko nije imao brata, sestru, oca u zatvoru.
To je prva stvar. Drugo, ako vi nas učite da možete prema nama da kršite zakon, šta nas prečava da mi opet to radimo opet? Dovešćete nas u zatvor. Na kraju dođete do priče koju se ja često ponavljam. Kaže nadzornik, tamo negde pred kraj kazne, kaže nadzornik, slušaj Vasiljević, ovo ne bi smelo ovako. Ja kažem, što stavit ćeš mu u zatvor? Šta možete više da mi uradite što mi niste uradili za ovih 13 godina? Iz centralnog zatvora vi posle toga odlazite u Mitrovicu. Na izdržavanje kazne. Na izdržavanje kazne u zatvor u Sremskoj Mitrovici. Kako se u Mitrovici formira kolektiv? I zašto ste taj zatvor nazvali porodičnim biznisom? Kolektiv je zamena. Kolektiv je nešto najbliži. Izraz napolju bi bio bromans, jel? To je sad ova kovanica, jel? Kolektiv je zamena za porodicu. Samo čine muškarci, pošto žena nema, jel? I kolektiv su ljudi koji se drže zajedno, imaju ista shvatanja, dele sve između sebe, ne daju na sebe i negde uspevaju tako da prođu te zatvorske dane. Što se tiče Mitrovice, za Mitrovicu znam, ali sam ubeđen da nije ni u ostalim zatvorima drugačije, pričamo o velike kape domovima. Deda mu je bio u zatvoru, otac mu je u zatvoru, pa je automatski povukao sina, drugog sina, snaju, kumu, kuma i sve koje je mogao. Recimo, jedna familija iz Laćaraka, u trenutku kad sam ja u zatvoru, ima 13 članova radnika KPZ Sremska Mitrovica. Što među stražom, što među sekretaricama. I to je kod njeg porodični posao. Žene se između sebe, udaju se između sebe, nastavljaju da rade u zatvorima i imaju onaj princip ovde ja čuvam. To je negde način ponašanja obrazaca. Međutim, problem je što oni zatvore doživljavaju, opet ću vam reći, ne svi, manje je stražara koji su surovi u današnje vreme nego oni koji nisu, ali su ovi glasniji. Oni zatvor doživljavaju kao svoju privatnu prćiju. I tako se i ponašaju. Rukom dele pravdu, rukom oduzimaju pravdu, oni znaju šta je najbolje i pritom ako mu kažete slučajno da ZIKS, zakon o izvršenju krivičnih sankcija, kao i pravilnik o postupanju sa osuđenim licima, kao i kućni red zavoda, ne dozvoljavaju to. Posle toga dobijete batine zatvora za izolaciju. Da li su čuvari zatvora u Sremskoj Mitrovici dozvoljavali dilovanje narkotika unutar ustanove? Sam imao priliku pričao s jednim nadzornikom koji je to prosto objasnio. Kaže on ovako, vidi, ja imam 800 ljudi u paviljonu, 550 su narkomani. Napravit će mi nered, kriziraju, pokušavaju na sve načine da ubace tu drogu, bodu jedni drugi, otimaju tablete. Ne možete da shvatite, to dolazi dotle da ovi što su na metadonskom održavanju u filterima od cigareta gurnutim sa strane, sipaju pa ne progutaju. Pa onda ovi to posle cede pa piju, mislim, strašno koliko je to odvratno, drugiraju se jednom iglom, haos uopšte. I kaže, zbog toga ja pustim 20-30 grama droge da prođe čak i kad znam, oni to razdele puta 10, makar malterom od zidova, i svi mirni, svi pokušavaju da dođu do toga da se udrogiraju, pa neće prave nered, da ih ne pretresam. I to tako funkcioniše. I to tako funkcioniše godinama. Kako su vas tretirali u Sremskoj Mitrovici? Da ste najviše vremena i probali? Tamo gde bi trebalo da mi bude lakše. Došao sam na služenje kazne, postoji fiksna kazna, treba sa mnom da se započne neki rad na tome da se jednog dana sa duge kazne vratim kući koliko toliko očuvan. Ne može biti da se vratite normalno, ali očuvan. Meni su otežali. Ja sam u centralnom zatvoru dozvolom upravnika imao zbog dužine istrage imao pravo da dva put mesečno u otvorenoj poseti vidim ženu i dete. Znači, ne jedna zatvorena, jedna otvorena, nego obe otvorene poste. U Mitrovici, posle odvođenja u izolaciju, dobio sam V2 bez pogodnosti. Jedna poseta, jedan paket mesečno. Izborili ste bolje uslove za sebe u Sremskoj Mitrovici? Jesam, podmićujući, trudeći se. To je strašno. Vi sad možete se trudite koliko god hoćete. Znači, popraviš se na način, da. Nikog ne maltretirate, nikog ne bijete. Odlazite i dolazite na taj posao koji su vam dali redovno. Ne nalaze kod vas drogu, telefone, gluposti i tako dalje. Znači, nema vas. Ima jedna strašna rečenica u srpskim zatvorima koja kaže ovako. Znaš, nemam te ni za šta, ali imate u pričama. A to imate u pričama služi u stvari da bi mogli da izvrše određenu dozu korupcije nad vama. I onda krećemo. Da vam traže novac, zašto? Za bolje pogodnosti, za izlazak u poluotvoreno i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I da li ste to plaćali? A kako drugačije da izađete?
Zašto ste pobegli iz Sremske Mitrovice? Zašto ste li da me vrate nazad? Smenila se ekipa. Smenila se ekipa, pa ovi tražili još para. Te li nas vrate nazad? Nisi više para da im dam. I tada ste odlučili da pobegnete iz zatvora? Pa bilo bi malo glupo da me vrate nazad. Ne što će oni mene da vrate u prvi paviljon, nego što će oni mene u inat da naprave primer, pa će nas koji nismo hteli da platimo da vrate u izolaciju još gore. Niko ko dobije nešto, pogotovo u zatvoru, a tako i u životu napolju, ne želi da se vrati na lošije. Vi znate šta vas čeka u izolaciji? Znate kakav je tamo režim? Znate da niste boca škorpion, pa zato što vam je upravnik drugar će da vas pusti sat vremena dnevno da pričate telefonom. Iz izolacije gde svi ostali to čuju, svi ostali to vide, a smeju jednom nedeljno 10 minuta. Zatvor je jedna velika nepravda. Pravo i pravda. Već u istrazi naučite da nije isto. A u zatvoru vam samo to potvrde kamđijom. Đorđe, danas ste slobodan čovek. Jesam. Mi smo ovde nabrojali samo jedan deo od 122 dela krivičnog zakona. Zakona koji ste prekršili. Da kažem ovako, prekršio sam mnogo. Prekršili ste mnogo. Kog trenutka ste odlučili da Atila više neće biti živ? Da će ostati samo Đorđe Vasiljević? Kad sam obećao supruzi. Dakle, imamo situaciju da moja žena nikako da me ostavi. Ja sam čovjek maler u životu, znači sve normalne u zatvoru ostaje posle godinu, tri, pet, sedam. Moja žena je uporno tu. I negde shvatam da ako izađem napolje, protok kazne je sledeći. Ona počinje me čeka sa 26, a dočekat će me sa 40. I shvatam da je nepravedno prema njoj, šta god ja mislio, koliko god mi trebalo se naviknem, da ne budem normalan i da ne budem onakav kakav sam trebao da budem i pre zatvora. Jer neminovno, ja neću znati sa 40 kako to izgleda napolju. Ja, u stvari, s moje 33, a posle 13 godina i njeni 40. Ja neću znati kako da živim napolju. Ali ću znati kako se vratim u zatvor, znači vratit ću se sigurno. Ako se uhvatim opet toga, vratit ću se sigurno u zatvor ili će me neko ubiti. Zašto me onda čekala sve te godine? Zašto se muči? Tad sam odlučio da se promenim. Ono što je paradoksalno u celoj ovoj priči je da sam ja pretetovirao Atilu, ostavio ga u zatvoru, izašao napolje, odlučio da vadim dokumenta, tražim posao i sve ostalo, a da na svakom koraku svi su vraćali tog Atilu oko mene. Šta to znači, Đorđe, da vi nikada niste imali šansu za resocijalizaciju? Gde je onih 13 godina koji izuzmemo četiri istrage gde vaspitači rade sa mnom, gde te grupe o kojima pričaju na televiziji, gde su te radionice u kojima se radi, gde vas uče zanatu? Ja sam tražio u Mitrovici, ja sam bio šef škole, predradnik. Tražio sam u Mitrovici da završim srednju školu, dok su vodili one Rome da završavaju osnovnu. Rekli su im možda budu konsultacije. Ne postoji sistem resocijalizacije u zatvoru, sem u određenim pokušajima, ali to zavisi od ljudi i od manjih zatvora. Znači, vi imate. Ja kad vam kažem ne postoji sistem resocijalizacije, a priori mislim na kape domove. To je bacanje magle ljudima napolju u oči. U centralnom zatvoru u Beogradu, u njegovom okružnom delu, određena mala grupa ljudi među vaspitačima, šefom za kulturu i načelnicom, uz blagoslov upravnika, u tom trenutku kad sam ja bio, to je bio Grulović, koji shvata da možda i nije loše raditi na tome, je pokrenulo određene projekte koji bi mogli da se nazovu resocijalizacijom. I to treba reći definitivno. Ali to je mala kap u moru, jer je mali zatvor, jedan blok ljudi može se započeti, verovatno može i u Zrenjaninu, u pesničkoj koloniji, u koju nikad nisam upoznao osuđenika koji je stigao u tu pesničku koloniju, slikarsku i šta ti ja već, u Zrenjaninu. A sam čuo da postoji. Vaspitač koji ima 150 ljudi u tom trenutku. Pa ja sam Vladu Trifunovića, zato očima ne mogu da ga vidim. Samo čuo da priča o fudbalu. To je čovek kod koga ja dođem i pitan kako da rešimo. Da mi pismo, ja kažem kako da rešimo, napredem da viđam dete češće. A on mi kaže, znaš kad je ona iz Argentine 88. uradio? To je vaš vaspitač. To je moj tadašnji vaspitač. Ja kažem, druže, da li si normalna? Mene ne zanima što si ti u Guinnessovoj knjizi rekorda zato što poznaješ sve članove svih reprezentacija na svim svetskim prvenstvima. Mene zanima šta možemo da uradimo za mene da mi bude bolje i da nastavim da napredujem. A on kaže, gde si ti došao? Ja se okrenem i izađem. I kada ste iz tog svega izašli... A mislite, kad sam se vratio na robiju?
Ja sam bio u zatvoru, napolju sam izašao na robiju. Kako je izgledala ta robija na slobodu? Izgledalo je ovako, 14 firme me odbila se zaposlim. Svaki put su tražili papir o osuđivanosti, ja ne smiju to da rade. Smeju da traže papir da se protiv vas ne vodi krivični postupak. A ne da li ste osuđivani. Nisam ja tražio da radim u policiji u rečnoj patroli. Ili da radim kao vatrogasac, ili da radim sa oružjem. Ne možete se zaposliti u privatnu prodavnicu da ste osuđivani za materijalna krivična dela. Neće niko vam da da brojite pazar. Primere radi. Otišao sam u duvan da berem duvan, to je da nosim duvan koji beru, pa sam dobio otkaz posle 6 dana zašto čovjek mislio da sam došao ga otipujem. I svaki put me je ta žena ili ta majka ili pogled na tu ćerku koju je počeo da vata pubertet, vratio da kad poludim i nemam njoj za čokoladu ili nemam ženi za kutiju cigara, ne odem da opljačkam komercijalnu banku. Ali ja sam imao ženu, imao majku i imao ćerku. Ne samo ćerku, imao sam još 2 dece u tom trenutku. I omaklo nam se 4. Što me posebno raduje, Laza Kamikaze. Ostali osuđenici to nemaju. Ja nisam reprezentativan primer osuđenika u Srbiji. Zašto? Da li znate zašto? Vi ste onaj jedan od 10 koji se ne vrati. Ja sam još gori. Ja sam jedan koga često spomenu i kažu ovog smo popravili. A ja pitam gde su svi oni iza koji bi trebali da budu popravljeni ili ispred. Ja sam primer koliko je loš sistem. Što zatvorski, što post... U stvari, izvinjavam se. Postpenalni sistem ne postoji. Ne može da bude loš. Možda jednog dana kad bude postojao, bude loš. Mi njega sad nemamo. Preključ ujutru je bilo -4. Šta radi onaj osuđenik koji je odrobio 20 godina i izašao napolje i nema gde? Na -4. Krade, gospođu, ja ću da vam kažem. Pljačka. Da bi otišao u neki hostel da se naspava u krevetu. U zatvoru je bar imao krevet. E sad nije problem kada on krade. Ušao u prodavnicu, krade skupocena pića, gura u nogavice ili kaput ako ga ima i prodaje na pijaci. Problem je kad se vraća kao onaj za silovanje ili kad se vraća kao ubica da bi odradio to novih 20 godina i završio život tamo. To je problem. Jer neko mora da pogine i neko mora da bude silovan. Mi uvozimo stranu radnu snagu ili imamo dovoljno posla i previše za našu. A ne zapošljavamo naše. Mi imamo gomilu praznih kuća po Srbiji, ali ni od jedne nismo napravili sigurnu kuću za one koji su bili 20 godina u zatvoru, pa ne znaju ni šta je digitalni telefon da skroluje. Ni to. Ne zna kako izgleda. Kažu, pa šta ćemo sigurna kuća? Kako šta ćemo? Pa on ne zna kako izgleda uzeti karticu u ruku i otići, otvoriti račun i primiti platu na tu karticu. Jer je otišao u zatvor 2000-te, kad toga još nije bilo ovde. On ne zna sem iz filma kako izgleda platiti parking. Ne ume. On se ne seća ako imao je vozačku kako izgleda izmišljeni novi znakovi za vreme kako je bio u zatvoru. Ali mi nemamo takvu sigurnu kuću, nepotrebna nam. Dok god nam je nepotrebno, imat ćemo toliko povratnika. Đorđe, kakvu poruku šalje dosije Atila? Dosije Atila je nastao iz 2 razloga. Prvi, pošto Srbi ne plaču u zatvoru još ređe, da bi ja očistio svoju dušu na papir da ne bi poludeo. Strašno sam se plašio u zatvoru da ne poludim. Imao sam priliku da ležim pored čoveka. Mislite da niste poludili, da ste ostali normalni? Očuvan. Rekla moja ćerka, tata, što si ti izašao očuvan. Imao sam priliku da budem krevet do kreveta sa čovekom koji je legao normalan i ujutru se probudio lud. Pobegle mu oči na gore, počeo priča nevezano, pogubio se i ostao tako lud. Ja sam shvatio da mozak može da otkaže od silnog tog stresa i svega toga, ni iz čega. Imao sam priliku da mi je od batina otkazala kičma, pa sam shvatio da sam ranjiv. I onda sam se trudio da ne poludim. Na način da nisam funkcionalan, bar tako da se ograničimo. I negde ta knjiga mi je pomogla da ne poludim. Sa druge strane, nadao sam se da će ta knjiga, sad u zadnje vreme opet slušaj kako će ja podižu kaznenu politiku. Već ova je dovoljna, pogrešna i dovoljna. Ne potreba da dižemo kazne. Sad su na doživot, šta više da mu podigneš? Ne možda mu daš ti doživot, možeš u Americi, ali svejedno odrobija jednu doživot. Nadao sam se da će ta knjiga da napravi kakvu takvu prevenciju. I čini mi se i da pravi. Ja nailazim na ljude, moram to da priznam. Na rampama, na pumpama, jer se krećem jako često, u fabrikama, na kioscima, koji kažu, sjajno je to što pričaš, evo, moj sin ili moja ćerka su baš to rekli drugaru, teo bi da te upozna. Znači, izgleda da uspevam da doprem. Svaki do koga dopremo
je jedan više na slobodi, a jedan manje tamo. Za ceo život. Đorđe, hvala vam na gostovanju u emisiji Crna hronika. Hvala vama što ste me pozvali.